Rekao sam puno puta ranije i ne mogu dovoljno da naglasim da je dijalog ključan za obe strane kako bi napredovala na svom evropskom putu. A status quo nije održiv ni za jednu stranu. Srbija je već značajno napredovala na putu evropskih integracija i dijalog je ključ za dalji napredak prema članstvu u Evropskoj uniji. Srbija je posvećena dijalogu sa Prištinom i spremna je za nastavak dijaloga u svakom trenutku kada na taj nastavak dijaloga bude pozvana u Brisel. Po dva, Srbija podržava aktivnosti, napore i namere Miroslava Lajčaka.